Nova afera na relaciji Washington-Peking. Da li je špijunska, bezbednosna ili samo politička, to će se tek utvrditi. Da li je Pentagon preterano reagovao obaranjem balona iznad obale Južne Karoline? O tome možemo da debatujemo, ali za Peking dileme nema. Preterali su. Reč je o civilnom, a ne o vojnom balonu i uslediće adekvatan odgovor. E tu počinje naša tema. Na koji način Kina može da odgovori? Hoće li Amerika reagovati na njihov odgovor? Kako se sve špioniraju svetske sile i gde to može da odvede ove dve velike sile? Pa i nas same. O tome razgovaramo sa Darkom Obradovićem iz Centra za stratešku analizu i Zoranom Spasićem ispred Centra za saradnju sa zemljama Azije. Dobar dan, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Možda da rezimiramo na početku šta se u stvari desilo. Hajde ovako da u početku sa par rečenica ukažemo na to šta se desilo. Vidite, kada govorimo o tom balonu kineskom, znači, koristi su istraživačke, pre svega u meteorološke svrhe. To oni kažu, ili tako? Brojne zemlje u svetu imaju slične balone, uglavnom su to velike sile koje raspolažu sa sličnim balonima i na osnovu tih balona mi dobijamo tačne podatke o meteorološkim prilikama. Taj kineski balon je bio 10 dana u Kanadi. Kanadske vlasti su zabeležile njegovo prisustvo i vrlo jasno dale saopštenje da ne postoji ništa sporno. Kada je balon ušao na teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, krenula je jedna, da kažem, medijska histerija, da je to špijunski. Znači, optužite jednu stranu za špijuniranje, a da pritom niste izneli podatke i činjenično stanje o tome da li jeste špijunski. Koje bi bilo činjenično stanje? Evo, reću vam vrlo jasno. Činjenično stanje bi bilo ovako. Imate u okviru svake vojske jedinice za elektronska dejstva, spustite taj balon i utvrdite da li jeste ili nije. Uništavanjem takvog balona ne možete da dođete do takve činjenice. Sa druge strane, Kina vrlo striktno poštuje međunarodno pravo i suverenitet i teritorijalni integritet svih zemalja. Važno je da na pravi način izanaliziramo šta se ovde desilo. Kako ne bi upali... Ali oni kažu da je slučajno otišao u Ameriku taj balon, odnosno iznad njihove teritorije. Važno je, kao što sam rekao, da pažljivo izanaliziramo šta se desilo, da ne bude prostora za širenje manipulacija. Posle toga Blinken je rekao da neće posetiti Kinu. I šta je činjenica? Ministarstvo spoljnih poslova Kine kaže, nismo se dogovorili sa američkom stranom o posetu Blinkena Kini. Znači, ne može nešto se odložiti što nije dogovoreno. Vi ste postavili pitanje da li je slučajno ili nije. Može takve stvari da se dešavaju. Jer vi ste imali tokom 2016. 2017. i 2018. godine, podsjetit ću vas, iste takve balone širom Evrope. I takvi baloni su bili... Jeste mi rekli da je bio u Kanadi 10 dana. Znači, to je uobičajeno ili nije? Uobičajna stvar. Ali zašto se to sad koristi? Znači da je bio u Americi nekad pre ili ne znamo? Pa bio je naravno u Americi. Kao što i američki baloni su širom Evrope. Kako saznate podatke tačno o meteorološkim prilikama? Između ostalog, zahvaljujući tim balonima. Dobro. Znate, imate meteorološke zavode koji dobijaju podatke od takvih balona. Između ostalog. Dobro. Darko? Pa pogledajte, pa špijunski posao se i radi tako da bude očigledan i bezazlen. Nijedna špijunska akcija, ako uzmete i arhive Hladnog rata, nije rađena tako da bude očigledno da je to špijunaža. I jasno je da se špijunaža radi do ivice trpeljivosti, odnosno prihvatljivosti, koja neće izazvati neke snažnije posledice. Ono što je sporno sa ovim balonom, nekoliko je stvari u bezbednosnoj analizi. Prva je što je njegov let bio nedeklarisan. Druga stvar je da je ovo prvi put da su građani mogli taj balon da uoče svojim sredstvima, nekakvim durbinima. Što znači da je bio nisko? Ili šta to znači? Ja nisam meteo stručnjak da bih znao zašto se balon sada video, a prethodnih godina se redko kad, redko kad su mogli da ga vide. Dobro, to je prvo sporno dalje. To je prvo sporno. Drugo što je sporno jeste da li je taj balon bio upravljiv ili je bio u slobodnom letu, kako Kinezi tvrde. On je, dakle, promenio svoju putanju prema nekim izveštajima u odnosu na meteo uslove kako ne bi mogao da pomeri. I četvrta bitna stvar u ovoj celoj stvari jeste da je
jedna škola mišljenja zasnovana na tome da su Kinezi namerno ovo uradili sa tačnim koracima koje će preduzeti kasnije kako bi mogli da nađu adekvatan diplomatski odgovor na američki pristup Indo-Pacifiku koji je zasnovan na kreiranju savezništava sa kineskom, ajde da kažemo, okolinom. I upravo s tim u vezi ovaj incident je trebao da demonstrira sposobnost, pošto su svi znali da je teško taj balon bezbedno oboriti, jer ono što on nosi to je, dakle, sumanuta kinetička energija koja može da... Kako taj balon izgleda bukvalno kao balon? Pa kao balon koji nosi, dakle, određeni kanister, ajde tako da kažemo, koji u sebi sadrži određenu opremu. I onda dalje vam se grana cela situacija gde neko kaže balon je trebalo pratiti, pustiti da završi svoju misiju i prizemiti ga u bezbednim nekim uslovima. Dobro. S tim što postoji rizik da usled kinetičke energije to ode u paran parčat, pa onda morate da radite obrnuti inženjering. Druga stvar je bila da balon nije bio pretnja, međutim, pošto su ga ljudi civili, da kažemo građani, uočili... Pa tako je uočen, je li tako? Tako je, došlo je do histerije koje, na primjer, nije bilo 2015. godine pod Obamom, kada su isti baloni bili, međutim, tada niko nije mogao da ga vidi tako na nebesima i da kaže, jao, vidi šta se zbiva. I onda se tražio politički odgovor i došlo je do unutrašnje političke tenzije u samoj Americi sa onima koji kažu, mi ne smemo da tolerišemo kinesku špijunažu. A kao što i sada dolazi. Pa da, ali sad je Biden bio pod pritiskom. Dakle, ova stvar da nije izašla u javnost. Tako je, zbog polarizovane Amerike. Ona bi bila zanatska stvar, vrlo jednostavna zanatska stvar. Možda bi to bilo oboreno, možda bi bilo ometano, možda bi bilo presretnuto, šta god, i bilo bi proučano. Međutim, kada je izašlo u javnost, odgovor se traži sad i odmah, jer time demonstrirate da ste vi velika sila koja je sposobna, dakle, da štiti građane, pa i od tih balona koji su neletalni. I to, kad sve dodate, mora da usledi snažan politički odgovor. Međutim, bezbednosna analiza kao takva nikada neće biti saopštena, mi nikada nećemo znati... A šta vi mislite? Pa, ako je snimao, objašnjavali su ljudi, zašto kao balonom, a ne satelitom? I to je onda zaokupilo silne, dakle, radio stručnjake, oni kažu da ono što balon je mogao da prikuplja podatke, satelit može samo da prikuplja slike. I da su oni zapravo očitavanje radiokomunikacije, različite radijacije i tako dalje, da su to zapravo očitavali. Međutim, opet vam kažem, nikada niko od nas kao javnost neće znati čemu je služio taj balon i njega će druga afera neka prekrečiti vrlo brzo. I to je, dakle, epilog ove stvari. Dobro, ali da li je to stvarno epilog ili ćemo tek videti epilog pošto Kina najavljuje odgovor na ovo? Pa da se osvrnemo na vrlo važan sastanak predsjednika Xija i Bidena tokom samita G20 u Indoneziji, gde smo mi vrlo jasno mogli da čujemo jednu i drugu stranu da žele da razgovaraju i da rešavaju probleme koji stoje između njih. Produbili su saradnju kada je reč o zdravstvu, bezbednosti hrane i klimatskim promenama. I to je stvar koja je dobra. Tom prilikom je bila najavljena poseta Antony Blinkena. Međutim, poseta je bila najavljena. Ova koju oni tvrde da su otkazali sada. Ali nije najavljena. A dobro, to spitam ova sad koju tvrde da su otkazali. Imate ministarstvo spoljnih poslova, pa zemlja koja prima takvog visokog zvaničnika, ona bar jedan dan, dva dana objavi tu informaciju. Kinesko ministarstvo nije objavilo. Reklo je da nije bilo dogovora zvaničnog o poseti Blinkena. Oni su naravno iskoristili ovu situaciju da kažu kako je ovaj incident sada navodno doveo i do toga da se otkazuje ta poseta. A je to za unutrašnju politiku njihovu? Ja verujem da ovim stvarima koje su se desili sa balonom su aktivirane neki antikineski elementi koji postoje u američkom društvu. To su samo neki elementi, nisu svi, vrlo precizno pričam. Ali mislim da će ovakva situacija doprineti da kada se namnože dosta situacije na svetskoj političkoj sceni, možemo da očekujemo, kao što smo imali tokom prošle godine, određenu zategnutost odnosa. Kao što vam rekao i za balon, ne možemo narativno da tumačimo, ne možemo da se vodimo medijskim izveštajima, navodima, špekulacijama, to je sve na nivou dnevne politike. Ali samo ćemo to imati. Da li je to špijunski balon? Ja hoću da vidim da je on prikuplio podatke. A to se vidi kada se balon spusti na zemlju i kada se utvrdi da je on prikupljao podatke. Ovo je ovako već medijska debata. A da li bi i tada znali? I to je pitanje. To je već pitanje za stranu da li bi objavila takve podatke ili ne bi. Zbog druge strane ili već zbog nekih širih konteksta, to se tiče odnosa dve države. Mi smo tokom hladnog rata imali, tada su brojni avioni
pratili i slikali i teritoriju Sovjetskog saveza i Sovjeti su slali neke avione da slikaju obale Sjedinjenih Američkih Država, ali to je moglo da se utvrdi. Brojne strane su to utvrđivale i postoje dokazi za to. U ovom trenutku dokazi za ovako nešto ne postoje. A šta je onda neophodan odgovor, da citiram Kinu, koji će da daju sad na ovo? Šta možete da pretpostavite da će da bude njihov odgovor na obaranje balona? Pa znate šta, ja ne radim u Ministarstvu spoljnih poslova Kine. Pa znam, ali ste ovde kao analitičar. Tako je. Analiziram situaciju u Kini. Mogu samo da znam da će ići u kontekst toga sve što se tiče međunarodnog prava i svaka odluka će biti u skladu sa time. Ne smatram da će biti ishitrenih poteza, ne smatram da će biti nekih poteza koji mogu dovesti do sukoba. Znate, bilo je tako raznih navoda kada je Pelosi posetila Tajvan, pa su mnogi pričali kako će Kinezi da obore avion. Naravno da nisu oborili, naravno to nije bilo na dnevnom redu. Ali mogu da se donesu neke političke i ekonomske odluke koje mogu zategnuti odnose Kine i Amerike. A ovde je suština da su Kinezi saopštili da će da obaraju avion Nancy Pelosi. Nije niko to izmislio. Ista je suština i ovde s ovim balonom. Mi, dakle, nećemo znati njegovu prirodu, jer je takav zanat, dakle, u kome je učestvovao ili nije učestvovao balon. A ono što sigurno znamo, oni nisu deklarisali svoj, dakle, leteći objekat nad teritorijom Sjedinjenih Američkih Država. I tu je kraj priče, dakle, dužni su bili da obaveste Amerikance da njihov balon luta tu nad Amerikom i oni to nisu uradili. I upravo zbog toga igranka i jeste sačinjena da se otvore neke nove karte, neki novi potezi koje su, dakle, jedna strana planirala. U ovom slučaju oni traže odgovor na Indo-Pacifičko zaokruživanje bezbednostnih, političkih, ekonomskih savezništava sa Amerikom. S druge strane, dovoljno snage nemaju da i oni krenu tim putem da uspostave savezništvo. I sada je suština... Pa šta očekujete da mogu da urade? Oni mogu da urade nekoliko stvari. Mogu da probaju da multilateralna međunarodna tela, dakle, stave u svoju funkciju sa određenim brojem država. Mogu, dakle, da koriste upravo ovu aferu kao povod za otvaranje onih iskonskih priča istog, zapad, pravedan svet, nepravedan svet. Dakle, da uđu u ideološku jednu konfrontaciju u kojoj učestvuju od 2013. godine kada su pokrenuli taj put svile. I ono što je sada najbitnije, žele da pokažu da Amerika, koju respektuju kao supersilu, ipak nije dovoljno velika sila koja može uvek na ravnoj nozi da razgovara, dakle, sa Pekingom. I oni se bore za taj globalni prestiž, jer njima je sada otvoren put da onaj vakum koji je Rusija ostavila u svom istorijskom povlačenju, da oni upravo to ispune. Oni to rade dobro u Centralnoj Aziji, pokušat će sve ruske asete da integrišu kod sebe. Međutim, duboko su svesni da moraju da igraju sa Amerikancima na Kissingerovim postavkama kinesko-američkih odnosa. I pitanje je da li je Peking sada u ovom trenutku se osjeća da je njima potrebna takva arhitektura ili mogu da krenu u neku svoju autonomnu izgradnju, dakle, popune tog bivšeg ruskog prostora uticaja. U toj meri, slažem se s kolegom, ekonomija će, dakle, biti ona crvena linija koja će im opredeliti odnose. Odgovor je jednostavan zašto je tako. Kina nema sposobnost da kontroliše putne pravce ka Kini i iz Kine u vojnom pogledu, to je nemoguće. Što znači da bi blokada eventualna, bilo kakva u slučaju neke brzopletosti, nespretnosti po pitanju Tajvana koja bi se podigla, za Kinu bila apsolutno neprobojna i to je jasno da će tako biti narednih 20 godina. S tim u vezi potrebno je ići u asimetričan sukob. Ono što je važno, ako govorimo šta će ova afera da proizvede, ne mnogo toga novog, jer otkad je Donald Trump rekao da Kinezi štete američku intelektualnu svojinu za 300 milijardi, pazite sad, dolara, i rekao je da je to ozbiljan problem, pa su poskidali sve kineske kamere sa javnih objekata, pa su Englezi prepravljali čipove, vadili, pa stavljali neke svoje bezbednije. Tog trenutka je lov na lisicu objavljen i rečeno je od sada će američki kontraobavešteni organi sve ono što su tolerisali do tog trenutka, to više neće tolerisati, bit će ofanzivan pristup i neće biti onog džentlmenskog pristupa
pristupa da vi proterate špijuna, nego ćete suditi špijunima. I s tim u vezi vraća se dakle svet na pozicije koje nisu nepoznate ni Amerikancima, ni Kinezima, i jedni i drugi su učesnici hladnog rata. Znači, vraćamo se na podešavanje hladnog rata. I oni ulaze na sebi poznat teren sa pravilima koje i jedni i drugi kao velike države, takmaci, vrlo dobro znaju koja su pravila, s tim što i to znači da nema neke nepredvidljivosti u svemu tome. Jel vi se slažete sa ovim? Vidite, kada velike sile se sukobljavaju, kako danas, tako i uvek, onda tu nema prostora za pravedne govore, za tu humanost, za pravedno tumačenje principa. Nego svako nastupa sa pozicije sile. Kada govorimo o krađi intelektualne svojine, tu može da se vodi debata. Ja bih o tome mogao sada da vam pričam sat vremena, ali nemamo toliko vremena. Pa ne, i nije nam tema, ali verujem da postoje argumenti apsolutno sa druge strane. Pa argumenti su vrlo jednostavni. Svaka zemlja, uključujući Sjedinjene Američke Države, kada je bila sila, uzimala je intelektualnu svojinu iz drugih država. Sećate se blokadu Japana, sećate se koliko su japanske kompanije bile u monopolističkom položaju i nije se postavilo pitanje prava i pravde. Dolazi sada druga sila sa istoka, Kina, koja je u nekim stvarima i prestigla Sjedinjene Američke Države. I dalje Amerika ima najveći vojni budžet. To je činjenično stanje i kada imate u toj situaciji da se velike sile nadmeću, onda svaka sila pokušava da se postavi na svoj način. Ono što sada vidimo, Zapad ima potpuno drugačiji odnos prema Kini u odnosu na Rusiju. Glavna spona je ekonomija. Naprimjer, saradnja Kine sa Amerikom i Evropom je 1,5 milijardi. Saradnja Rusije sa Amerikom i Evropom je 160 do 170 milijardi. Znači, nemojte poceniti taj ekonomski značaj u strateškom pozicioniranju Kine. Mi smo danas primetili balon, ako ste videli, i u Kolumbiji. Yes. I kolumbijske vlasti su rekle da je reč o meteorološkom balonu i da nema ničega spornog. Iako je Kolumbija saveznik Sjedinjenih Američkih Država. Pa prema tome, vidimo da različite strane na to drugačije gledaju. Naravno da ovde, kada ste postavili pitanje kako je Biden morao da reaguje, on je bio pod pritiskom javnosti, pod pritiskom nekih ljudi koji gledaju drugačije. I onda se on odlučio da obori letelicu. E sada, to obaranje zasigurno će dovesti i do tenzije između Kine i Amerike. Ali da li je njegova, u stvari, unutrašnja politika, zato sam vas i pitala, Amerika je nikad više polarizovana kao što je danas. I vi imate veliki pritisak na Bajdena da uradi ovo što je uradio, je li tako, od strane republikanaca. Da li zbog takve situacije unutar Amerike može da kažem da nešto eskalira, što uopšte ne bi da nije takva situacija politička u Americi? Ne verujem da može da eskalira, ali složio bih se sa kolegom da može da dođe do još veće konfrontacije u ideološkom smislu. Da se napravi ideološka podela gora nego hladni rat, ali će ekonomija biti i dalje jača. Interes će uvek pobediti. Tako je, zato što vi sa jedne strane imate jaku retoriku. Dobro. Ta jaka retorika znači podvlačimo crvene linije, reći ćemo ne, sprečit ćemo kineski uticaj i to se na tome završi. Ekonomija je sve jača. Pogledajte trgovinske odnose Kine i Amerike, nikad bolji. Pogledajte privrednu komoru u Pekingu, američku, koliki profit preduzeće imaju. Svake godine izdaju saopštenje da za 20% imaju veći profit u odnosu na prošlu godinu. E, prema tome, kada imate te podatke u vidu, onda vidite da neće to baš ići u toj direktnoj konfrontaciji. Ali može da dođe do ideološke, odnosno do te polarizacije, da se kaže sve što je kinesko je loše. Ali onda već ulazimo u polje antikineskih namera. Onda je to već ksenofobija. Ja mislim da će to biti jako loše za svet. Jedno je politika, a drugo je ako mrzite nekog. Ali primetili ste da je tanka granica kada se krene u političkim odlukama između političkog protivljenja i ksenofobije. Vrlo su tanke istorijske granice. Osvrnemo se na istoriju. E, mislim da tu trebaju biti i jedna i druga strana, da kažem, pametne, da se napravi taj balans, da ne dođe do toga. Jer onda će se to pretvoriti u jednu globalnu širu sliku koja neće imati dobar završetak. A ovde je bitna stvar. Ovaj balon, saznali mi za njega ili ne saznali, on bi se našao u američkim rukama na ovaj ili onaj način. Pitanje je samo
taktičkog pristupa, da li bi ga pustili da on obavi posao, jer je jasno da taj balon ne može da komunicira. Iako ne znamo koji je posao. Da, on nosi tu svoju neku crnu kutiju, on ne može da komunicira i da odašilje podatke. Nego može samo da ih snima. Tako je, moraju kasnije uzeti i očitati. Oni bi ga svakako na jedan ili drugi način učinili sebi dostupnim. Sad postoji... Ali to, izvini, ali Darko, da li to pod pretpostavkom da je to prvi put da se balon kineski našao iznad voda teritorije Amerike? Ovde je jedina ključna stvar da je ovo bio neprijavljen balon. Aha, a do sada su svi bili prijavljeni. I to diktira situaciju. Za primer, za vreme predsjednika Obame, opet se vraćam, baloni 2015. nisu bili prijavljeni. Ti baloni su konfiskovani, bili sličnim obaranjima, čak su i drugim balonom sa žicima obarali kineski balon i niko nije o tome pisao, niko nije o tome razglabao javno. Oni su to uzeli. Bivši direktor CIA, Leon Panetta, je potvrdio dakle, da su oni dolazili do sadržaja tih balona, konstatovali su šta su baloni radili, zašto su tim putanjama išli i čak je čovjek izjavio da putanja ovog balona je dakle vrlo slična ranijim putanjama i da njega najviše brine što je ovaj balon bio upravljiv, jer taj balon je menjao smer dakle onako kako ne bi mogao da je bio u slobodnom letu, kao što Kinezi tvrde da je bio u slobodnom letu. Evo, vi verujete u tu priču da je bio upravljiv? Ali i ova činjenica ne može se dokaže. Postoje nešto se zove vetrovi. Dobro. Znate, vetrovi pa mogu da duju levo, ali, mogu da duju desno. Objašnjenje da meteorološki uslovi nisu mogli da dovedu potvrde balon kretanje, da se kreće tu gde se kretao. To je cijela dilema. To je i kineska strana rekla. Šta je rekla kineska? Saopštenju kineska strana je rekla da je zbog toga i došlo do promene kursa balona. Ne, ne, suština je, gospodine Spasiću, da je balon šetao suprotno od onoga kako bi šetao da je bio u slobodnom letu. I to sada ukazuje na tehničke mogućnosti za koje su Amerikanci itekako zainteresovani da vide dakle, tehničke sposobnosti onoga što je balon nosio, dakle šta je sve to snimalo, i onoga čime je balonom upravljano. Ali u ovom trenutku sada niko više, bar na zapadnom delu hemisfere, u političkom smislu, nema dilemu o karakteru dakle, kineskog ofanzivnog špijunskog delovanja, počevši od univerziteta do dakle, komercijalnih poslova. Nema dilemu da je šta? Da postoji dakle, špijunsko delovanje. Evo vam primer. Koalicija za čistu 5G mrežu, dobro, čiji je deo potpisnik i Srbija je u toj koaliciji. Kaže vrlo jednostavno, u slučaju kineske 5G mreže dolazi do ranjivosti za IT poslovanje, što znači da onaj ko tu mrežu ima pod uslovima bez modifikacija, može da se suoči s tim da velike svetske IT kompanije ne žele da budu pod rizikom, da budu ranjivi od špijunaže. I to je, dakle, to se ne dokazuje više. To je tako uzeto i to kompanije kada dolaze da investiraju bilo gde, pa čak i ovde, proveravaju tu kritičnu infrastrukturu. I to više nije tema politike. To je tema zaštite, dakle, kritične infrastrukture. S tim u vezi, ovaj balon, po mom skromnom sudu, ništa bitnije neće promeniti niti učvrstiti stavove koji su politički formirani konceptom NATO-a iz Madrida prošle godine. Strategijom za nacionalnu bezbednost većine zemalja, dakle, govorim o političkom zapadu. Odlukama Evropske unije, koja je u vrlo zategnutim trgovinskim odnosima, iako je Kina i dalje drugi partner posle Amerike i Evropi, Evropa kaže želimo da trgujemo s vama, ali mi donosimo sada nove regulative. Tako da, ovaj balon će biti zanimljiv za neke arhive, za neke, što kažu ljude koji se bave špijunskim zanatom, ali u političkom smislu ništa neće radikalizovati. Gledajte, ja nisam vidio vetrove i nisam vidio kako je išlo levo-desno, opet nagađanje. Znači, ne mogu da govorim o nečemu što nisam video. Pa dobro, ali pa mi ne vidimo većinu stvari. Pa tako je, ali ako se ja... Znači, ako ne možemo da komentarišemo ništa što nismo videli... Čekajte, dozvolite. Evo, ajde. Postavite suštinsko pitanje, dozvolite mi da dam odgovor. Ajde. Znači, postoje zvanična verzija jedne i druge strane. Tako je. Znači, ako sada ja skrenem narativom, da kažem, da, da, video sam, rekla je ta strana. Ja upadam u proces narativnog gledanja te druge strane, zato što će druga strana tvrdi drugačije. Ja nisam rekao da ne možemo da komentarišemo, ali vaše pitanje zalazi u direktnost tog slučaja. Znači, vaše pitanje mene tera da se ja opredeljujem koja strana je ispravna, koja nije. Ja to ne mogu, jer ja to ne znam.
Mi moramo da sačekamo. Zašto vam to pričam? Zato što pomenulo se pitanje nacionalne bezbednosti. To je jedan narativ koji vlada. I evo prilike da ja objasnim. Narativ je kineska 5G tehnologija pretnja po nacionalnu bezbednost. To je narativ. Zato što ću vam ja postaviti pitanje. Zar mislite da druge obaveštene aktivnosti u Srbiji ili u svetu nisu pretnje po bezbednost? Jesu. Kada ste imali slučaj, incident, da su Kinezi prisluškivali nekog? Do sada ni jedan. A u Evropi, koliko? Sačekajte da završim. A u Evropi, koliko ste imali? Imali ste da je prisluškivan Angela Merkel, tako. Imali ste incident u Grčkoj pre nekoliko meseci. Imali ste incidente u brojnim zemljama Evrope gde je vrlo jasno objavljeno da je CIA prisluškivala te evropske zvaničnike. Prema tome, vi sada dođete i kažete kako Kina preti time što špionira druge. Pa čekajte, a druga strana ne preti. Znači, ja ne govorim ovde narativno da me neko shvati da li govorim za istok ili za zapad. Ali nemojmo da upadamo u tu zabludu da sve što je sa istoka je loše, a sve što je sa zapada je dobro ili obrnuto. Ja samo kažem, svaka država gleda svoj interes. Svaka država ima delovanje svojih obaveštenih službi. I svaka država se bavi prikupljanjem informacija. Ali ako krenete sa pozicije, kinesko je nešto što je loše, ja ću vam reći da vi imate ksenofobične namere. Jer nećete moći da mi obrazložite zašto to tako se vodite. Da, ne znam koje moje pitanje vas je navelo da se opredelite. Samo to nisam razumela. Kada sam ja vama, kada ste vi meni postavili pitanje za balon i kada sam ja rekao, ja nisam video to šta se desilo u kontekstu vetrova i u kontekstu toga gde se balon kretio. Aha, u tom ko? Da sam ja rekao, da, balon se kretio, kako je rekla američka strana, znači će da sam ja port parola američke strane. Je li tako? A ako kažem da kinesku stranu, drugi će reći, aha, on je rekao saopštenje kineske vlade. Ja ću reći, nisam vidio kako se kretalo, ali mogu da kažem da nije špijunski ili ne postoji dokaz. Ja nisam postavila to pitanje, nego sam se nadovezala na ono što je Darko govorio, da vetrovi u tom trenutku su ukazivali da nije mogao da dođe, nego je samoupravljanje. Tako da se letelicom upravljalo nekako. Saopštila je jedna strana, opet nema objektivnosti. Saopštila je jedna strana. Samo se razumemo. Dakle, objektivnost ili neobjektivnost, postoje vrlo jasne stvari. Zovu se bezbednosne procene. Kako važe na nacionalnom nivou za nacionalnu bezbednost, tako važe i za svaku ozbiljniju korporaciju. Ako te bezbednosne procene nekoj korporaciji koja se vodi isključivo profitom, dakle nije država da se vodi politikom, kažu da ima štetu u bilo kom pogledu i ta korporacija kaže po našoj bezbednosnoj proceni mi smatramo to, to i to za rizik, tu nema nikakve politike. I to je da upravo sada suština ove globalne međuzavisnosti. Jer će vama, dakle, korporacija koja se bavi XY IT uslugama, reći jednostavno, osjećam se ranjivom, tako procenjujem i od vas, gospodo, koji sedite u regulatornim telima, očekujem da zaštitite naše poslovanje, jer mi smo ti koji, dakle, zapošljavamo ljude. I to je sada obrnuti proces, jer jednostavno one stvari koje su bile ekskluzivno domen nacionalne bezbednosti, politike među državama, sada u ovom trenutku polako prelaze u ambijent poslovanja. Pogledajte Facebook koliko je kazni platio u Evropi, a za iste stvari ih nije platio, na primjer, u Americi, jer ne posmatra zakonodavac iste stvari na isti način. Upravo sada je i to suština kada govorimo u ovom ofanzivnom realizmu u kom prisustvujemo, da jednostavno oni subjekti koji čine te relacije kažu da je to za njih rizik i traže odgovor od svojih vlada. Tako je i sa ovim balonom. Dakle, ovaj balon, ja sam ubeđen da bi za Amerikance bilo najpovoljnije rešenje da niko taj balon nije slikao i objavio na društvene mreže. Nažalost, balon je izašao na društvene mreže. To sam ih htjela da pitam, ko je imao interes da ovo dođe do ovoga, do čega je došlo? Pazite, Amerika je puna paranojika, razorazi koji čekaju vanzemaljce svakog dana, osmatraju nebo, gledaju, beleže, snimaju. Ne, jasno mi je, ali ja govorim za rezultat. Pa rezultat. Ko je ovde dobio bilo šta, osim eskalacije? Imate ljude koje sam rekao, imate ljude u američkom društvu koji jednostavno teže eskalaciji. Samo da objasnim jednu stvar. Pojedince ili mislite centre moći? Ne, pojedine pojedince koji posmatraju da treba zauzeti, na primjer, čvršći stav prema Kini u kontekstu konfrontacije. Ovi sa druge strane smatraju da treba imati dobre odnose. Kao što i u komunističkoj partiji Kine imate odbor koji se bavi saradnjom sa Amerikom na vrlo dobrim osnovama. Tako i u Americi postojite odbor koji se bavi saradnjom sa komunističkom partijom Kine. Ali ima nekih
u partijama pojedinim koji smatraju da treba zauzeti čvršći stav, da se treba konfrontirati sa Kinom. A ovde je pitanje američkog, dakle, konsenzusa gde establishment kaže sledeće. Mi smo, dakle, super sila, ne dozvoljavamo, dakle, da budemo ugroženi, pogotovo ne u pogledu naših nacionalnih interesa i bezbednosti američke teritorije. Tako da, u ovom trenutku oni idu na klasično, na neoklasični realizam ponašanja država koji se može svesti na to. Desila se provokacija, mi moramo da odgovorimo zvučno, transparentno, na najjači mogući način. Ali da li je to za internu javnost? Nije, ovo je i za spoljnu javnost. Zato što poruka da Kina šalje nekakav balon, kakav god daje, nek ništa nije imao balon, jednostavno kreira nepovoljne okolnosti u međudržavnim odnosima u pogledu američkih saveznika na Indo-Pacifiku, koji sa pravom mogu da kažu, evo, krenemo od Tajvana, možemo dođemo do Vijetnama, Filipina, koji kažu, čekajte, oni su lansirali balon, a ovi Amerikanci u koje se mi uzdamo i pravimo vojne dogovore i sporazume, nisu mogli da reše taj balon na nekakav način da sve to tutnji i da to bude u sekundi. Tako da, u pitanju je percepcija prestiža određene države. I bilo koja država koja god ima F-22 Raptor koji može da stigne do gore i to obori, pošto to leti na nekim nenormalnim visinama kako smo pročitali, ona bi to oborila. Kolumbija nema, dakle, te sposobnosti i za njih je politički po unutrašnjem pitanju, ali spoljno političkom pitanju, najbolje bilo da kažu da je to jedan bezazleni balon, jer onda niko ih ne percipira kao slabiće. Građani kažu naša država je proverila i videla da nema ništa sporno. Iako nije u stanju da nas brani. A s druge strane, svi ostali će reći kao kolega i ja u studiju da Kolumbija nije rizikovala spoljno političku, dakle, bilo kakvu konfrontaciju ni sa Kinom, jer im Kina sedi u Kostarici. S jedne strane, s druge strane, nisu se kompromitovali. Amerikanci u svakom pogledu su od ovog slučaja morali da naprave veliku priču, jer njihova pozicija super sile, dakle, koja ima tri puta veći vojni budžet od Kineza, je nalagala ovakvu reakciju. I bilo ko drugi da je bio u njihovoj prilici i na njihovom mestu, morao bi, dakle, da radi to uz fanfare, uz video prenose i tako dalje. To je jednostavno realizam. Hteli ste da... Pa da, zato što ovo je sad dovelo do te ideološke konfrontacije i ponovo se pokrenulo pitanje nacionalne bezbednosti, a podsjetit ću vas da su Amerikanci 1947. godine doneli zakon o nacionalnoj bezbednosti, gde je osnovana i CIA, i Ministarstvo odbrane, i vazduhoplovne snage. I kada su Kinezi pre dve godine doneli zakon o nacionalnoj bezbednosti Hong Kong, onda krenula histerija na svetskoj političkoj sceni, kako je to u suprotnosti sa vladavinom prava, sa ljudskim i manjinskim pravima. To je ta ideološka konfrontacija. Ono što neki smatraju da je njihova nacionalna bezbednost, smatraju da kada to druga strana uradi, da je to kršenje ljudskih prava. Mislim da vreme koje ide pred nama će nas dovesti u tu poziciju da će biti još veće tih stvari. Još više polarizacije, još više tih podela. Jer se ovo sada koristi da kažu kako države oko Kine su ugrožene. A kada su bile ugrožene? A zbog čega bi bile ugrožene kada Kina gradi prelepi, da kaže, most, kada gradi infrastrukturu, kada u Pakistanu u Luci Gvadar napravi fantastičan projekat? Od koga je onda ugrožen Pakistan? E, to je ta subjektivizacija. Vidjet ćemo, pa nadamo se da neće biti ništa više od tih verbalnih konfrontacija. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala na pozivu.